Škrjavice, drugi deo ove priče me interesuje kad ste već poodrasli. Vi ste bili all round. Volili ste fudbal, volili ste matematiku, volili ste muziku. Sad svi koji vas znaju, znaju vas kao uljudnog, lepo vaspitanog, skromnog, primerenog čoveka, tako da vi ste bili neko ko je u jednom periodu vaše mladosti imao svoj ugled. U to vreme, hoću to da vratim, ja se malo nečega sećam, igranke, kermesi, sokolana, sarlah, druženja, muzika, dajte mi tu snagu. Sad ću, samo još nešto bi tu, ja sam ovdje ponovno. Slučajno sam negde našao ovo što je zapisao moj otac. Ovo je njegov rukopis, tu je pisao nekim. Aha. On je ne samo što je bio donator kad je bio fudbal u pitanju, on je bio amater glumac. On Aha. je organizovao predstave u Aha. pozorištu, on je dovodio recimo i sa strane goste neke, pa je jednom prilikom doveo Žanku Stokić. Ona je bila, da, da. I onda, sećam se, ja sam imao i jednu razliku. Pozorište tad bilo staro tamo? A pozorište je bilo tu u Esnafu. A u Esnafu. A Esnaf je, da kažemo, to je ta zgrada ili... To je zgrada, to je ta zgrada. Znači, pozorište nekad bio Esnaf. Da, to je da. Bila kafana, šta je bilo? Kafana, Esnaf. A gore? A? Sobe su bile šta? Sobe su bile gore, ja ne znam šta je bilo. Dobro. Gore, ali u prizemlju tu je bilo kafana, iz kafane se ulazilo u tu salu. Posle tu bioskop bio, ako se sećaš. Bioskop, da, kako ali ne. To je bilo pozorište. Da. I... Tu sam i boks gledao nekada. I onda su, na primjer, društvo sestre, ove, kako se zovu, udruženje žena, je tako. Pa su one organizovale svoje priredbe, pa je sportski klub Kola srpskih sestara, oni su organizovali tu te sastanke, odnosno svoje večeri, pa je onda recimo i Omladinac organizovao, naravno Đuda je bio tu glavni organizator. Oni su tu ne, po nešto para zarađivali, jel tako? Pa bilo, to je išlo ulaznice, na održavanje, a to je bilo na održavanje ili na te večere koje... Ja mogu ja da dam da se ovo iskopira? Pa ne znam koliko te to interesuje, međutim ovo hoću da kažem. Ne znam ko je tom prilikom bio, međutim na osnovu zadnjih ovih stihova ja vidim da je to sa neke priredbe koje je organizovana od strane kluba. Pa kaže, to su bili takozvani vrapci, ako se sjećaš šta je vrabac. To su dva glumca koji jedan kaže jedno, drugi mu vraća, Aha. pa onda pevaju nešto i tako dalje, pa kaže... Ne znam to. Zar se tako haus teče, internacional svako veče, e dosta, zbog posta i tako dalje, ali završava, na primjer, ovako. Sad lep proizvod želimo svima koji god vas ovde ima. Neka mošu manču božu bošnjaka u izboru prati sreća, neka kasa omladinca bude za dinar bude veća. Da. Znači, to je posvećeno. Da. I da posle uvek kažete i da ne lažete na omladinčevoj zabavi, znači omladinčevoj zabavi, da ste sjajno prošli. I da su budale koji nisu došli. Da. Zar i ovde svet me gledi da me jedi, molim zašto, desilo se i taj Bruka, kćer mi strada od ajduka, izveo ga ispred ruka i bez dreka i bez vika i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Znači, on je imao i tako dosta duha, on je bio i glumac, ali je bio i duhovit čovjek, tako. Te sam ja slučajno ovo pronašao ovde. Da.